Evo, snijamo. Nastanak kule. Aha, dobro. Ne, sam ti meni daj jest, znači. Treba još jedan ovaj, tako nisu iz druge strane. Daš meni jest i daj mi na kolač. Obojat ćemo ih i bit će kod nekoli. Zapravo što orba je. Hajde, ćao. Ima i ostala podavac. Ljusim. Nadim se da nije. Dun, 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 dun. Kako si? Ćeš pomoć prijateljima da slože kulu? Danas više ne. Pošteno. Pa i